veleizdajnik u Parizu u tajnim sobama kod Makrona. Ide izdaja Kosova i Metohije. Mi smo vas molili godinama da shvatite šta je izdaja crkve čudotvorne iz 12. veka Valjevske Gračanice, niste razumeli. A sad će, ako otmu Kosovo, koje smo branili do juče, ovi slepci policajci, branili do juče, a sad rade za oni koje, za one koje su... To mnogi ne razumeju šta znači. Znači da ako nemamo granice, rasturaće nas posle redom i treba da nas rasturaju ako to dopustimo. Ne sme da se izdaje ništa, ne sme da ova vlast mirno vlada, ne sme ni jedan političar da se pojavi ovde mirno, ne treba ga tući, ali ga treba odgurati, jer ovo je... na nacionaliste i na građaniste. Sve, jedni žuti mediji, jedni ovi napredno natovski, a svi zajedno rade za strane plaćenice, strani su plaćenici. Najveći izdajnici ovde su političari, pa novinari, pa tek onda policajci. Jel koliko jedan novinar može da ubije, toliko ne može da ubiju brigade policajaca. Lažovi jedni. 4 godine idemo litije kroz Beograd, na plakatima piše protiv kompletne izdaje. Od Kosova, vakcina, migranata, čuda, sve smo napisali, nikad nas niko nije slikao. A ako moraju da nas pomenu, kažu to je neki sektaš, to je neka tamo crkva u Valjevu, ne znaju uopšte šta ćemo mi u Beogradu. A mi smo došli u Beograd protiv sve opšte izdaje, ne prećutkujemo ništa živo. Ali istovremeno nećemo da pričamo ni o jutki, butki i kojekakvim glupostima, kada ovde ima 100 važnijih izdaja, 100 važnijih stvari do sada. Zato, ne dajte novinarima kad snimaju uživo, upadajte im u program, nemoj da ih bijete, ali ne dajte im da lažu više. Ovde je sve laž. Mene kad bi pustili jedan sat na RTS, Srbiji bi svanulo s Božijom pomoću. Jer ovde sve laž. Molio sam decu juče, prvo policajce sam molio da su razumeni, nija sam ne verujem u to, ali sam, posle kad sam video, neću ja da vas sprečavam, znači ja sam rekao što sam imao, hoćete da se pridružite narodu, nećete, ja se sklanjam, narod nek radi šta hoće, ali sam decu zamolio jednu stvar, nemojte i vi i ovi što su građanisti što beže dole negde, ne znam gde su otišli. Znači, i vi, i jedni, i drugi, sve nas hoće u karantin da nabiju, da špricaju, da pobiju, da podave, znači ovde neće stati. Neće sva ta deca da rade za policiju, radi 1-2, ali povuče masu. I naprave glupost, i šta urade? Svako veče daju povoda ovim indijancima, banditima, da ih hapse po parkovima, svako veče po 100 novih uhapse i plus zbog te prevremene agresije
Nisam ja tu, ništa ja njima ne prigovaram. Ljudi, ne gađaju policiju, gađaju sistem, jer ovi nas pobiše sve kompletno.